Dobro veče. Pa ovako ćemo da počnemo večeras od mog utiska protekle nedelje. Ko ste vi? Ko ste vi, ljudi? Šta vi zamišljate da ste? Koga briga šta vi mislite? Šta vi zamišljate? Koga se vi tičete? Ovo su bile neke rečenice koje su u mom pamćenju ostale kao rezervisano da se izgovaraju u nekim birtijama, obično u vlasti tamo koja je postojala negde u blizini crkve Svetog Marka. Govorili su ih neki besprizornici u prolazu. Govorili su ih tako da su uvereni da su tu samo do sledeće stanice i da ih više nikada niko neće sresti. I govorili su se obično negde posleti ujutru. A danas smo stigli u to vreme da se ta vrsta obraćanja i dijaloga ko si bre ti, znaš ti ko sam ja, koga se ti tičeš, izgovaraju sa Andrićevog venca iz Nemanjine sa nacionalnih frekvencija u udarnim terminima. Kako smo dogurali dotle, eto to je moje pitanje za večeras. Kako smo dogurali dotle i da li je sada taj neki čas da se probudimo i da se setimo ko smo to mi? Ko smo to mi i kako smo dozvolili da nam se obraćaju kao nulama? Imamo li neke šanse za popravni ispit i mogu li, recimo, beogradski izbori biti taj trenutak da se setimo ko smo, šta smo hteli, šta zamišljamo, gde živimo, gde smo živjeli i gde bismo voljeli da živimo. Večeras su u emisiji Utisak nedelje. Petar Janjutović, dobroveče. Novinar, rok kritičar, autor, evo ovoga što ovde imam, XU Rock enciklopedije, peto izdanje. Peto, dopunjeno. Dopunjeno od 1960. do 2023. I ja ovu knjigu ne prodajem, ali sam je kupila da bi se setila ko sam, ko smo bili i ko bismo mogli biti ako bismo se iz početka setili šta smo bili. Hvala Petre što ste večeras ovde. Hvala na pozivu. Filip Eidus, dobroveče, profesor Fakulteta političkih nauka i jedan od osnivača ProGlasa. Hvala vam Filip što ste došli večeras. Hvala na pozivu. Zoran Kostić-Cane, frontman Party Breakersa, muzičar i pesnik. Pesnik, autor knjige poezije Ukrštene reči, koju takođe ne prodajem večeras, ali sam je kupila da bi se setila i ko je Cane i ko sam bila ja i ko bi ja volala da budemo. Hvala što ste došli večeras ovde, iako me ne čujete. Stvarno, čitam ti Susana. Pa, kako zvuči Susana? Kao da pričamo pred svima u poverenju. Kako zvuči? Da, pričamo u poverenju, da. Pa ne znam, ali može da se tituliš. A možete da se vi premestite ovdje ili da kupite one aparate za slušanje? Ne, pričamo normalno, mislim, napržiš me već. Da pričamo normalno, to znači da vi počnete da se ponašate normalno i da ne vičete na nas od početka. Hvala vam, vidimo se ubrzo. I da, još jednom dobroveče u emisiji Utisak nedelje. Petar Janjutović, Filip Eidus, Zoran Kostić-Cane je napustio emisiju. Najiskrenije, ne znam zašto je otišao i verujem da će biti prilike da vam on odgovori na to pitanje. Dakle, Filip Eidus, Petar Janjutović i krenuli smo od toga ko sebi daje za pravo i kako smo došli dotle da bilo ko postavlja pitanje ko ste vi i šta vi zamišljate i šta mene briga, šta vi mislite. I Filipe, to je citat premijerke koja je protekle nedelje sa nacionalne frekvencije se tim rečima obratila ProGlasu. Dakle, svima vama, Ana Brnabić postavlja pitanje, pa evo, za početak bivšem predsjedniku Akademije nauke i umetnosti, akademicima, profesorima univerziteta, glumcima, umetnicima, ko ste vi i šta mene briga, šta vi mislite. Pa hajte da ne analiziramo nju i da ne budemo na tom nivou kao a ko pita, nego da probamo da nađemo taj odgovor, ko ste vi. Odgovor je prilično jednostavan. Mi smo jedna neformalna grupa zabrinutih građana koja se okupila zbog straha da su neke osnovne vrednosti oko kojih postoji naša republika, je li tako? To su demokratija, vladavina prava, socijalna pravda,
da su duboko uzdrmane i ugrožene i da je ono poslednja ura da se ujedinimo i da malo motivišemo građane i da ih ohrabrimo da shvate da je u principu njihova sudbina može biti u njihovim rukama, da se više aktiviraju na jednoj, ne samo promeni vlasti, nego na jednoj temeljnoj promeni sistema u kome živimo. Nama su potrebne sistemske promene. Mi smo se okupili oko tog proglasa teksta u novembru prošle godine i nekako su sami raspisivanje izbora nas je usmerilo u tom pravcu da pozovemo ljude da izađu na te izbore. Ali smo znali da je to samo prvi korak i da će i nakon tih izbora biti nekih novih tema i novih ciljeva kojima ćemo se baviti. Tako da odmah nakon što su se ti izbori završili, mi smo promenili malo svoje delovanje u smislu da više nismo zvali ljude da se aktiviraju po tom pitanju, već smo želeli da istinu o tim pokradenim ili neregularnim izborima iznesemo na videlo. I to i dalje radimo. Trenutno snimamo jedan film. Inače, premijerka je pitala ko smo mi, kao da smo mi sad neka mala grupa. Treba reći da je Proglas podržalo svojim potpisom oko 200.000 ljudi. Osim toga, po jednom poslednjem istraživanju, evo ekskluzivno ću to i sad ovde da iznesem, poslednjem istraživanju koje je rađeno, od nekih 40% građana Srbije koji su čuli za Proglas, 62% podržava naš rad. Tako da, čini mi se da to nije samo savjet mudraca, jedna mala grupa ljudi, nego da je to zapravo jedna mnogo veća grupa ljudi u ovoj zemlji koji su zabrinuti građani i koji žele neke sistemske promjene u ovom društvu. Ali kad kažete, to je ostala ta formulacija, zabrinuti građani, i kad se sad osvrnemo na ta pitanja šta vi zamišljate, gde vi živite, šta je vaš odgovor? Gde vi živite? Zašto ste vi zabrinuti i šta hoćete uopšte? Pa prije svega mi smo ljudi koji smo patriote i volimo ovu zemlju i baš zbog toga što je volimo, smatramo da je naša odgovornost da se aktivno uključimo u javni život i da ne sedimo sa strane, vičemo u bunar sami za sebe, nego da se udružimo sa drugim ljudima koji dele neke osnovne vrednosti i da probamo zajednički da doprinesemo tim promenama, ali ne kao politička stranka ili neka organizacija koja se bori za vlast i moć, zato što smo mi jasno rekli da to nas ne zanima na ovim ili nekim budućim izborima, već isključivo kao nekakav korektivni faktor u društvu, kao neki, ajde da kažemo, glas, udruženi glas ljudi koji žele ovom društvu sistemske i temeljne promene. Tako da, a gde mi živimo? Živimo u jednoj, da kažemo, hibridnom režimu, zarobljenoj državi u kojoj sve više ljudi prosto ili odlazi u apstinenciju ili od straha spuštaju pogled dole i prosto osjećali smo se kao ljudi koji su ostvareni u svojim karijerama, kojima ne treba ništa u smislu nekih fotelja, funkcija ili novca. Osjećali smo i neku odgovornost i obavezu da podignemo svoj glas i da probamo da možda u jednom odsudnom trenutku, pre nego što društvo u potpunosti potone u autoritarni režim, probamo da taj brod okrenemo, da pomognemo da on krene u nekom drugom pravcu. Sad samo da vas pitam još ovo stvari koje ste sad pomenuli, a to je nešto što često naglašavate i negde sam naišla na, sad kad to pišu u novinama, pa kaže na pitanje hoće li Proglas i ljudi sa liste Proglasa, osnivači Proglasa, hoće li se naći na listama opozicionim za izbore. Profesor Filip Eidus je odgovorio kategorično ne. I sad, šta je zapravo poenta te kategorično ne? Mi nećemo učestvovati i nećemo se kandidovati na opozicionim listama. Šta je zapravo ta granica koja kaže kategorično ne, mi nećemo, to je posao političkih stranaka, a naš je posao nešto drugo? Zašto je kategorično ne da se nećete uključiti direktno u politiku? Zato što su to dve različite vrste posla.
Jedno je organizacija civilnog društva ili grupa građana, neformalna ili formalizowana, koja se okuplja oko nekih vrednosti, a sasvim je drugo politička organizacija koja se udružuje i pravi kako bi se osvojila moć i vlast. Mi smo od samog početka se okupili ne sa idejom da učestvujemo na izborima i da budemo neka politička stranka, nego upravo da budemo kao sve ovo što sam malo čas rekao. U međuvremenu došli su mnogi zahtevi u našem pravcu i pitanja hoćete li vi sad, kao i neke druge slične inicijative u prošlosti koje su se pretvarale u političke stranke, čak smo dobili ohrabrenja da bi to tako trebalo i da neko iz Proglasa bude na čelu liste i tako dalje. Ja mislim da je bilo potpuno, kako da kažem, neprincipijalno da mi sada dva meseca kasnije, samo zato što, eto, ljudi su pomislili da smo mi neka nova potencijalna politička snaga, da sve ono što smo rekli u novembru kada smo potpisivali i pravili taj Proglas, pogazimo. I zbog toga mislim da to ne bi bilo principijalno, a ne bi bilo ni korisno, zato što ja mislim da je upravo vrednost Proglasa u tome što nastupa sa jedne takve pozicije. Sa jedne pozicije koja nije zasnovana na interesima. I mislim da je možda baš zbog toga razlog, i tu možemo da pronađemo objašnjenje zašto toliki procenat ljudi možda podržava ono što mi radimo. Zato što vide da to ne radimo iz nekog interesa i zato što želimo da se domognemo neke fotelje ili da nekoga zaposlimo ili dobijemo neki novac uzmemo. Nego prosto zato što je motiv častan. Petar, da li ti na bilo koji način se osjetiš prozvan, bez obzira što su ovaj konkretan tekst ko ste vi, kao upućen Proglasu, ali Proglas je ovo što kaže Filip, to nije tih 20 osnivača, to je nekih 200.000 ljudi. I kad se sa vrha države kaže ko ste vi, koga se tiče, šta vi kažete, da se ti osjećaš kao deo tih jednog od tih 200 ili ko zna koliko ljudi koji nisu baš stavili svoj potpis? Da, naravno. Pošto, nažalost, čini mi se da smo postali već otupeli na tu aroganciju njihovu, ali kad kažem njihovu, ja govorim o periodu od 90. godine, kad je to poništavanje svog mišljenja krenulo sa Miloševićem i jako podržano Šešeljem. Onda smo imali ono 90. godina što smo imali, gde smo bili sve živo, i strani plaćenici, i domaći izdajnici, što smo i danas očigledno. Tako da ja u tom agresivnom nastupu, naravno, da vidim i sebe, ali sa druge strane osjećam i malu grižnju savesti, jer mi se čini da nisam dovoljno protiv, da ne iznosim svoj protiv stav dovoljno, i zato sam strašno ponosan što se ovakav kvalitet ljudi okupio na jednom mestu, upravo ovim što Filip kaže, prosto je neki korektiv stvarnosti potreban. I potrebno je ohrabrenje ljudima, jer deluje sve beznadežno. Spomenuli ste da je jedna od vaših aktivnosti, da tako kažem, da ovo društvo ne potonu u diktaturu. Ono je potonulo u diktaturu odavno. Jer upravo time što ljudi koji nemaju nikakvih političkih ambicija predstavljaju neprijatelje državi, to dovoljno govori o tome koliko su svi neprijatelji. A kad kažeš to da osjećaš svoju deo griže savesti, da, što nisi govorio dovoljno, zašto nisi govorio dovoljno? Dakle, šta te dovodi u tu poziciju da nema smisla govoriti? Ne, nisam ja rekao da nema smisla. Ne, ja postavim pitanja, ne tvrdim da si rekao, da. Ja se poslednjih godina relativno malo bavim novinarstvom. Način za iskazivanje naših stavova je bio, jel da, kroz novinarstvo, kroz tekstove, kroz radijske emisije. I to kako sam ja zadovoljavao tu svoju potrebu da iznosim stav, je se više svodi na sedeljke, kafane, dakle ona varijanta isto kad smo sedeli u nekakvom našem kružoku i svi isto mislimo, a Milošević pobeđuje. I mi ne poznajemo nikog ko glasa za Miloševića. Sad ja ne poznajem nikog ko glasa za Vučića, a on pobeđuje. Sad, naravno, način na koji su i jedan i drugi pobeđivali je više nego jasan. Ali, recimo,
ja se relativno redko vozim taksijem, a 100% taksisti, ovo malo što se ja vozim, su protiv sadašnje vlasti. I nedavno sam se vozio, klinac je neki bio, ja mislim da nema više od 19 godina, kako sam seo u auto, on je krenuo da gunđa protiv vlasti. Ja mu kažem, ja ne mogu da dozvolim da tako govorite o mom predsedniku. A ovako, a vi ste od tih. Izgleda i on prvi put sreo nekog. Pa sam mu naravno objasnio, se šalim. Prosto, ja ne vidim dovoljno prostora gde mi možemo da iskažemo naše nezadovoljstvo. Sem, naravno, na ulici, na kojoj smo od 1991. godine. E sad, kad se ovo kaže da ne vidim dovoljno prostora da iskažem svoje nezadovoljstvo, to sad spada pod jedan od vaših zahteva, verujem, Proglasa, da se otvore mediji. Onda vi, Proglas sada kreće u tribine po unutrašnjosti. Šta je vaš utisak? Da li ljudi ne znaju šta se događa? Jer se govori i to, pa nema potrebe da mi govoriš ti na televiziji, imam svoj život, imam svoj novčanik. Šta je vaš utisak? Zašto ljudi pristaju da budu niko? Mislim da ljudi ne znaju. Prosto mi živimo u nekom medijskom bablu, gledamo N1 Novu, čitamo Danas, Nin Vreme, mislimo da sad cela Srbija zna sve ono što se prikazuje na ovim medijima, ali Srbija ne zna sve to zato što se ti mediji gledaju u velikim gradovima i imaju ograničeni domet. Dakle, na televizijama s nacionalnom frekvencijom to nećete čuti. Tako da, te tribine jesu jedan način da vi pokušate da doprete i do nekih ljudi koji možda to ne mogu da čuju na televiziji, ali i da okupite neke ljude kojima možda treba ohrabrenje, kojima treba osjećaj da nisu usamljeni u tom gunđenju protiv vlasti i u tom nezadovoljstvu, nego da se osjećaju kao deo nekakve zajednice, da mogu da uspravljeni da odu na tu tribinu bez straha, zato što znaju da će tu biti neki ljudi koji dolaze, posebno u malim mestima. Mi smo imali situacije da ljudi ne mogu da uđu koliko ih je bilo, koji su želi da dođu na tribinu, su ostavili ispred. U nekim situacijama, to je potpuno neverovatno, to interesovanje ljudi da dođu na tribinu Proglasa je bilo nešto što je nas sve strašno iznenadilo i dirnulo i osetili smo potrebu da nastavimo sa tim tribinama, zato što smo osetili da je ljudima potreban dobar i kvalitetan dijalog koji nemaju. Ljudi su željni i žedni kvalitetnog dijaloga o problemima u kojima se nalazi naša država, a ne samo da to možda gledaju na televiziji i čitaju novinama. Tako da, to su razlozi zašto. I samo bih još rekao da trenutno, pored ovih svih izbora koji se spremaju, je li tako, gradski pa posle lokalni, dešavaju se i studentski izbori. Ja sam želeo malo o tome da pričam večeras. Do sada mediji se nešto nisu za to interesovali, ali ja moram priznati da se ja nešto nisam mnogo interesovao do skora. I onda sam shvatio da u stvari da je studentsko organizovanje mikrokosmos problema koji postoje u državi. I čak da su problemi u nekim situacijama mnogo gori nego što su sa ovim velikim izborima za grad, republiku i tako dalje. Znači, ti pipci, te autoritarne, zarobljene države su toliko duboko ušli i na univerzitet, posebno preko studentskih organizacija, da sam ja bio frapiran. Oni bukvalno sprečavaju, recimo na Fakultetu političkih nauka, jedna lista koja je na vlasti, ona sprečava, u studiju koja ima mesto u studentskom parlamentu, sprečava ostale da se kandiduju, izmišljujući neke razloge. I to nije usamljeni primjer. Postoje i drugi fakulteti, univerziteti, oni će svi imati izbore u aprilu i ja ovom prilikom pozivam studente da prosto se zainteresuju, da uzmu učešće na tim izborima i da iskoriste svoje pravo i ogromnu moć koja im je data poslednjim zakonom o studentskom organizovanju i da na neki način štiteći studentski parlament i autonomiju studentskog organizovanja zaštite i autonomiju univerziteta koja je zbog svih ovih procesa takođe narušena. Ali hajde, znači ono što sam ja uspela da vidim protekle nedelje, to je neko
saopštenje izvesne studentske organizacije koji je preneo portal Blizak vlastima, gde su, oni kažu da su apsolutno šokirani i da ste prošle nedelje Ivanka Popović, Tanasije Marinković. Tanasije Marinković i Tamara Džamonja i vi, da ste vi pokušali sve pozivanjem na autonomiju univerziteta da je ozbiljno ugrozite i da ste vi pozvali neki odabrane, podobne studente na nekakve konsultacije. Dakle, šta se u stvari desilo? Vrlo rado ću objasniti. Mi smo poslali pravo, zbog prava na odgovor, poslali smo odgovor u te medije, ali niko nije to objavio i trenutno ćemo da i preko advokata zahtevamo da se odgovor u tim tabloidima objavi, ali evo mogu da obrazložim. Stvar je vrlo jednostavna. Nama su se obratili studenti ne samo Univerziteta u Beogradu, već i drugih univerziteta sa pričom o izazovima i problemima sa kojima se oni suočavaju, a kojih mi nismo ni bili svesni. Na svim fakultetima i univerzitetima je slična priča. Negde je gore, negde je manje loše, ali to je jedan isti model koji se preslikava sa nivoa države i uz to studentsko organizovanje. Mi smo imali jedan sastanak sa njima. Mi kao profesori univerziteta zaista ne moramo da pitamo studentski parlament da li smemo da se sastanemo sa nekim svojim studentima ili ne i gde i kada. Oni su za taj sastanak saznali, ne znamo dakle. Došli su na sastanak, mi smo ih apsolutno primili bez ikakvog problema, čak smo im se zahvalili, bilo nam je drago što su oni došli na taj sastanak, da možemo otvoreno da popričamo o tim problemima. Oni su na tom sastanku imali, i to mogu studenti da posvedoče, sve iz prave reči su izgovorili, kako su oni za transparentnost, za pluralizam, kako oni nikog ne sprečavaju, kako će oni pomoći druge organizacije da se registruju, pošto je to jedan od problema. Oni su ti koji odlučuju ko će moći uopšte da se kandidira. A kad govorite oni, ko su to oni? To su, znači, to je neka studentska organizacija za koju vi znate ili sumnjate da je direktno ogranak vlasti? Evo ovako, ono što mi znamo za organizaciju koja recimo ima sva mesta u studentskom parlamentu na Fakultetu političkih nauka, to je da je ta organizacija jedina učestvovala na prethodnim izborima. Znači, ako mene pitate, izbori na kojima učestvuje jedna lista su već sumnjivi. Tako. Ranije su na tim studentskim izborima uvijek učestvovalo više lista. Onda smo saznali da je razlog zašto su jedini učestvovali taj da su kroz razne administrativne prepreke na neki način otežali drugima da se uopšte kandiduju. Nisu im ostavili dovoljno vremena i tako dalje. U svom slučaju, oni imaju sva mesta u studentskom parlamentu. Studentski parlament, po novom zakonu o studentskom organizovanju, ima i 20% glasova i na naučnom nastavnom veću i na savetu. To je novi zakon, znači po kome oni biraju i dekana i mogu da direktno upravljaju zajedno sa drugim glasovima. Imaju mnogo veću moć uticaja nad fakultetom. Takođe znamo da tokom ovog čitavog perioda od kad su osvojili sve glasove, nisu odobravali drugim organizacijama koje su želele da se prijave, stalno iznalazeći neke administrativne razloge kako bi oni ostali jedini monopolski igrač koji će i na naredne izbore izaći sam. I tu se pojavilo nekoliko novih organizacija. Odbili su dve i to su odbili pre neki dan, zato sam i želao da pričam o tome. U petak su imali sastanak, odbili su organizaciju koja im je zapravo najveći rival i verovatno uplašeni da mogu da izgube ta mesta, izmišljajući razloge koji su stvarno na ivici zaista fantastike. Izmislili su prosto razlog koji je kao u statutu te organizacije, pritom su statuti prepisani. Studentske organizacije koje se prijavljuju, oni prepisuju statute organizacije koja je registrovana da im ne bi nešto pronašli u tom statutu i oni su i to uspeli da obore i da potpuno suprotno svim pravilnicima njih onemoguće da izađu na naredne izbore. I mi smo na fakultetu shvatili da je vrag odneo šalu, da imamo jedan zarobljeni studentski parlament i želili smo da izađemo u javnost sa tim. Što se tiče veza sa strukturama moći, samo kratko ću da kažem, ja nisam istraživački novinar i nisam temeljno to time se bavio, ali smo i u predizbornoj kampanji videli elemente toga. Istraživačica novinarka Cinsa je razotkrila da se u prostorijima jedne organizacije
koja je blisko vezana ovoj studentskoj organizaciji su isplaćivani honorari za call center. Tako da možemo da pretpostavimo da tu tih nekih veza ima. Kakve su one, to zaista mislim da mediji i novinari treba da ispitaju. E, i sad, kad se sve ovo stavi kao kako mogu to da rade, pa kako je moguće, ovo što se pominje, dakle to istraživanje CINSA i call center gde smo sve videli kako to izgleda i gde se posle ispostavio da jedno od tih devojaka sa snimka kandidat za studentski parlament i tako dalje, i kao stalno se nešto pitaš kao kako je ovo moguće i kako je moguće ovo i ono, zato što smo mi to dozvolili. I kad sada, evo, to je moglo biti pitanje za Caneta, ali nije, ali svakako van njega. Ono što sad iz ove enciklopedije koju ste vi sastavili, se odjednom sećamo nekih neverovatnih datuma, pa se tako nalazi podatak da su Party Breakersi 96. godine imali besplatni koncert na Donjem Kalemegdanu koji se pobedniče ne padaj. Tako je. A da je 8. marta, evo, ove nedelje, bilo 32 godine od dana kad je kroz Beograd prošao kamion na kome su stajali EKV, Party Breakersi, električni orgazam i pevali Rim Tuki Tuki. I šta se sad kad vratite, šta je bilo tada, što se danas izgubilo i zbog čega je nemoguće da ti ljudi budu na kamionu, a nema ni nekih novih, kao što je i Filip večeras pričao o studentima, ali mi nemamo neku masovnu studentsku pobunu i dalje profesori govore u njihovo ime. Ja nemam odgovor na to pitanje. I mene to muči od 2012. godine. Jedina razlika između 90-ih i ovih godina u kojima smo sada je u tome što nema rata, što nema nasilnih mobilizacija, što je na neki način ljude koji su skloni konformizmu jako dobro pravda da se ne cimaju, da se ne bave stvarnošću sobstvenom. Također, nadam se da neću pogrešiti previše, ali mi se čini da su nove generacije pragmatične, vrlo, da sad citiram Caneta, hoću sve i hoću sad, i nemaju interesa da se bave nekim ciljevima gde će rezultat ko zna kada da dođe, ako dođe. Jedna generacija novih mladih, ne govorim samo o studentima, uopšte govorim o mladima, koja je vrlo vidljiva, su deca dizelaša iz 90. godina. I oni su odrasli na kulturi svojih roditelja. Dakle, toj takozvanoj dizel kulturi. I to vidiš u prevozu, to vidiš kako ljudi voze, kako sede na sirenama neurotično već u 8 ujutru. Znači, oni ustaju agresivni od ranog jutra. Ali ta agresija je upućena potpuno na tog nekog drugog koji ti smeta iz ovog ili iz onog razloga. I šteta je, uvek je šteta što ljudi koji su miroljubivi, koji su za normalan život, su mnogo tiši i mnogo manje vidljivi. E sad, aha. Oprostite, samo još nešto. I oprostite. Naravno. Pričali ste o tribinama po Srbiji. Ja dosta putujem po Srbiji. I u tim manjim mestima ima fenomenalnih ljudi i postoji jedna ozbiljna građanska struktura. Ti ljudi su takođe jako ucenjeni jer je sve pod krovom SNS-a, a sa druge strane rade neke lepe, velike stvari. Ja sam u Župi Aleksandrovačkoj bio 3-4 puta u zadnjih par godina, ozbiljan vinarski kraj. Ti ljudi vinari su fenomenalni, obrazovani, vredni, samostalni. Dakle, njih ne može niko da uceni, to jest može, ali je već to malo teži oblik ucenjivanja. A ljudi koji nemaju neki svoj posao, kakav god da je, su laki za ucenjivanje. A ova kamarila koja nam sedi na glavi ima vrlo mafijaški pristup. Dakle, ukloni konkurenciju,
kao što rade sa ovim studentskim organizacijama i zavladaj, raščisti teren i zavladaj. E, ali sada, kad kažeš da ove nove generacije, kad kažete, ove nove generacije i novi rock and roll bendovi i sad vi kažete kako niste primetili ni u njihovim intervjuima da neko nešto govori o tome šta se događa, ali da verujete da niko nema pravo i da nemaju pravo bendovi da, ako već imaju priliku da izađu na binu, da ne kažu kako stvari stoje. I sad ja vas pitam kako stvari stoje. Evo vas pitam kako stvari stoje i šta vi očekujete od njih da oni kažu? Kako stoje stvari i šta je istina? Pa, ako smo spomenuli, dakle, Rim Tuti Tuki, ja očekujem, kao što je tada Rim Tuti Tuki reagovao protiv nasilne mobilizacije i rata, ja očekujem da neki kreativan, mlad muzičar, muzičarka sa stavom kroz svoje pesme iznesu, dakle, taj svoj stav. I da ga preko bine preliju na publiku. I da rock'n'roll, samo jedan mali deo rock'n'rolla je zabava. Ostalo je stav, ili je bar tako bilo. Dakle, bukvalno to očekujem, da se ta potreba da se izraziš i da onim ljudima koji su skloni tvojoj muzici nešto kažeš i da na sličan način kao i vi prosto mobilišeš ljude da razmišljaju, da im daš motiv. Da on ode kući i da bude besan. Ali da bude besan na taj način da će da izađe na ulicu kad su u protesti, da će da izađe na glasanje obavezno, da ne postoji razlog zbog koga ne izlazi na glasanje. I to je dovoljno. Ne treba više. Jer ja sam apsolutno siguran da Vučić nema većinu odavno. I to je samo zato što su bahati i zato što su kriminalci se ne vidi, to jest, prikazuje se kako se prikazuje. E sad, ako posebno mladi sede kod kuće i imam ono priče, spominjali smo i to kao, to se mene ne tiče ili ja ne mogu ništa da promenim. David Byrne, lider Talking Heads-a, ovih dana se to pojavilo na netu, je krenuo da priča u nekom kratkom filmu kako ujutru kad se probudi napadaju ga vesti, ružne vesti. Svet je otišao u jako lošem pravcu. I on želi, u jednom periodu je hteo da se od toga oslobodi i da ne prati. I onda je shvatio da ne sme tako nešto da uradi i da mora da nađe antidot. I onda je krenuo da skuplja iz arhive i odande primere ljudi koji su sami mimo institucija pokušali nešto da urade i da naprave svet bolje. E to je takav antidot treba i nama. I šta je sad, Filipe, vaš utisak? Dakle, ja sad ne znam koja je razlika u to generacijska između vas kao sada profesora i vaših studenta, ali ne verujem da je neka dramatična... Dosta velika razlika je, da. Recimo, neke stvari i događaji o kojima mi pričamo, recimo 5. oktobar, su događaji koji su desili pre nego što su se oni rodili. A meni deluju prilično recentni, je li tako? Kao da je to nešto što se desilo relativno skoro. Ja to pamtim u prilično živom sećanju. Mislim, to je otprilike kao što su naši profesori nama pričali o 68. otprilike. Meni je to delovalo kao neka davna prošlost. Nisam imao svoje lično sećanje na taj period. Tako i njima sva ova dešavanja 90-ih, petoktobarska previranja, pa čak i ovaj prvi neki period DOS-ove vlasti i demokratske tranzicije, njima dosta dalek. I tu postoji ta neka, da kažemo, generacijska razlika, pre svega kad pričamo o politici, da kažemo. Ali ja ovde kad sam želeo da pričam o studentskim izborima, ja naravno ne učestvujem, to nisu moji izbori. Ja ne želim da utičem na, kako vam kažem, na to kako će studenti, ja samo želim da glasaju. Ja sam želeo samo da skrenem pažnju na jedan problem, pre svega kao politikolog, a to je problem ugrožavanja autonomije univerziteta, jedan modalitet zarobljavanja univerziteta preko studenta koji do sada nije zabeležen ni u literaturi, ne znam, komparativno, da li se nešto slično dešavalo u Mađarskoj i u drugim
u drugim zemljama. I takođe da skrenem pažnju da jako mali broj studenata izlazi na te izbore, svega 10% na prošljim izborima. Isto kao što sam zajedno sa ostalima iz Proglasa pozvao građane Srbije da izađu na izbore 17. decembra, tako sad želim da pozovem studente da u što većem broju izađu, da iskoriste to svoje pravo i da izađu i da prosto to studentsko organizovanje uzmu svoje ruke i samim tim će i ono biti mnogo legitimnije i moći će da mnogo bolje izrazi njihove potrebe i da poveća i studentski standard i kvalitet nastave. Ali evo da vas vratim sad, kad kao Proglas izađete sa tim dogovorom sa koji je vaša inicijativa i na čemu se insistira, ne, nije to dogovor, nije potpisan dogovor između Proglasa i opozicionih stranaka, nego na inicijativu Proglasa su opozicione stranke potpisale dogovor o minimalnim uslovima da se izađe na izbore. Tamo ima nekih to pet uslova, ali kome se vi zapravo obraćate? Kad sad kažete više nije tema da se što masovnije izađe na izbore, nego je tema da ukažemo na prevare, laži i tako dalje. Ali ko je zapravo, koga vi zovete ovo kad govorimo o tome da kad bi neko izašao na tu binu i kad bi ti bendovi kao što su nekad nešto izgovarali, nešto važno, pa se to onda odnosi na ljude koji slušaju, kojima je to ide, da čujemo šta je rekao ovaj moj idol. Kome se vi obraćate? Mi se pre svega obraćamo građanima Srbije. Znači, građanima Srbije želimo da pomognemo borbu za slobodne i poštene izbore. Znači, to je neka osnova od koje ide sve ostalo. Mi smo se vratili suštinski nakon ovih izbora na sam početak. Vi ste rekli, Srbija je upala davno u autokratiju. Ja bih rekao da je postepeno upadala u neku vrstu hibridnog režima, ali da nakon ovih izbora mi zapravo pravimo taj, prelazimo Rubikon i ulazimo u čist autoritarni režim. Zato što nakon ovih, ako se na ovim izborima ne promene uslovi i ako oni ponove onu izborne migracije i sve što su radili 17. decembra, rezultat će biti očekivan. Na takvim izborima se vlast ne može promeniti. Nakon toga će izbori kao institucija biti potpuno besmišljeni. Ko će da izlazi na izbore ako su pobednici unapred poznati, ako se vlast ne može smenjivati na njima? I mi onda ulazimo iz jedne već ozbiljne političke krize u još dublju političku krizu iz koje više institucionalni izlaz neće biti mogući. Znači, ovo je možda naša poslednja šansa da u stvari na jedan institucionalni način krenemo da izlazimo iz ove krize i mi pozivamo građane da ustanu da pošalju jasnu poruku vlastima da oni neće pristati na izbore koji nisu slobodni i pošteni. E šta to znači? Kad kažete upozoravamo da ukoliko izbori budu zakazani pre nego što se ispune svi uslovi da oni budu fer i pošteni, mi na to nećemo pristati. Šta to znači? To znači da nećemo pristati to što tu piše. Dakle, mi da ćemo samo bojkotovati, nego da prosto nećemo dozvoliti da se ti izbori dogode. Mi u tome nećemo učestvovati, ali nećemo sedeti iskrštenih ruku kod kuće. E sad, na koji način, sad da mi pitate, će se to dogoditi? Hajde da prvo damo šansu vlastima da oni ispune neku od preporuka ODIHR-a. Oni non-stop pominju i ponavljaju, predsjednik je nekoliko puta rekao kako će oni da ispune sve preporuke ODIHR-a. Oni su već napravili jedan ustupak, pomerili su izbore sa 28. aprila na 2. jun. To nije dovoljno, ali to je neki korak potencijalno u dobrom pravcu. Ja nemam mnogo očekivanja, ali mislim da ne treba da dignemo ruke od toga. Mislim da treba da se do poslednjeg trenutka borimo za neke, to neće biti savršeni izbori, ali neku promenu, dakle, da kažemo da se neki pluralizam u medijima s nacionalnom frekvencijom dogodi na javnom servisu, da se neka revizija tog biračkog spiska dogodi kako bi te izborne migracije bile ograničene ili ne bi mogle da se dešavaju i onda ćemo
u stvari to će političke partije proceniti da li su se stekli ti minimalni uslovi. To je ipak njihov zadatak. I ukoliko se to dogodi, onda naravno Proglas će da apsolutno podrži izlazak na te izbore. Ali da skačemo u prazan bazen po ko zna koji put svi zajedno, treba jasno da kažemo da nećemo. I s tim ću završiti. Mislim da je vrlo važno da postoji pritisak javnosti, ali i pritisak spolja, da bi određeni ustupci bili napravljeni, da bi režim shvatio da je njima u interesu da popuste, nego da ovde imaju ili mnogo ljudi na ulicama i nestabilnost, ili možda da krenu putem neke izolacije i da stvore ovde Belorusiju od Srbije. I njima to nije u interesu, ja mislim. Tako da naš je račun taj da prosto iznutra iz polja ih pritisnemo, da oni sami procene da je u njihovom interesu bolje da ispoštuju zakon i da određene ustupke naprave i da ti izbori budu malo slobodniji, malo pošteniji nego što su bili oni prethodni. Da, evo, mi smo sad dogurali do toga malo slobodniji, malo pošteniji i mi slušamo to šta su uslovi Proglasa, šta su uslovi opozicionih stranaka, ali ja bih sad volala da obrnemo, a šta su vaši uslovi? Šta su vaši uslovi kao građanina, pod kojim uslovima vi više hoćete ili nećete da se neke nedelje ujutru uputite na to biračko mesto? Pa, moj jedini uslov je da matematika bude istinita, iskrena. Dakle, kako je ko zaokružio, tako da se pojavi u rezultatima. I to mi je nekako, naravno da sve ovo što je spomenuto igra veoma veliku ulogu, ali ja mislim da sa svim ovim i medijskim blokadama i ocenjivanjima ljudi i dovoženjima ljudi iz Republike Srpske, kad bi se podvukla crta i tačno izmerilo koliko je ko za koga glasao, da ova vlast više ne bi postojala. Dobro, ali kad se ovo govori, upozoravamo, nećemo dozvoliti da se ti izbori održe, nećemo sad da govorimo šta to tačno znači, ali da li vi imate to, ja neću više da izlazim na ovo? Ne. Moj glas očigledno ne znači ništa. Je li imate uopšte tu neku, taj neki limit da kažete ne, sad neću više izaći dok ne bude to i to ili ne? Ja sam mazohista. Ja ću izlaziti stalno. Jer taj mikron mog glasa meni znači. Dakle, moram da iznesem stav. To je način na koji mogu da iznesem svoj stav. I sad, ako ja prvi ostanem kod kuće te neke nedelje, šta da očekujem od drugih? Ako smem nekog drugog da prozivam, ono, kao zabio si glavu u pesak i misliš nema šanse. Mi stalno prolazimo kroz te 90. godine. Isto je, mnogo ljudi je bilo u fazonu, ja ne vredim, neću, ne mogu, ne zanima me. To ne sme, bukvalno ne sme. Drugo, čovjek je političko biće, da citiram filozofa. I mi moramo da se bavimo politikom, bar na taj način, jer se ona bavi nama. I onda, sad, ajmo da pogledamo iz ovog ugla, vi ste izrekli svoj stav i onda taj stav neko baci u đubre. I onda vam se neko obratio i rekao koga se tiče, šta ti misliš i ko si ti uopšte da nešto zahtevaš. I onda vi posle toga opet ustanete i kažete da, mene se tiče, ja ću ponovo da idem da kažem svoj stav. Iako se vas to ne tiče, iako ćete ponovo da kradete. Ne kažem, ja vas ne miniram, nego samo bukvalno suprotno tražim taj optimizam, da, hoću da se borim. Razumem, ali ja sam odavno postao imun na njihove uvrede. I naravno da se iznerviram kad čujem šta pričaju i kako pričaju, ali me to potpuno prođe pored mene. Više, jer ja znam, dakle, vrlo jednostavna stvar. Sve što Vučić kaže je obrnuto. Dakle, ne odgovara istini. Apsolutno sve. Tako da je prosto jednostavno, tu ne moram mnogo da razmišljam. Ali moje je da budem uporan. Kao što je očigledno i njihovo u njihovoj glavi da budu bahati i da budu lopovi. I evo sad ono što mi se čini isto bitno. Dakle,
mi sad imamo jednu novu situaciju da nekada su se beogradski izbori tretirali kao lokalni izbori na kojima se odlučuje o gradskom saobraćajnom preduzeću, o ovome i onome. A šta je sad za vas bitka za Beograd? Pa dobro, neću ništa novo reći. O čemu se odlučuje na ovim beogradskim izborima, recimo 2. juna? Odlučuje se o Srbiji. Prosto takva vrsta, kad padne Beograd, to će se preliti na celu zemlju. Odlučuje se o ozbiljnim tokovima novca. Beograd, dakle, ima najozbiljniji budžet u ovoj zemlji. To se sve sliva, ko zna gde, ponornice na sve strane i dobrim delom se time finansira i cela ova izborna krađa. Tako da je, mislim da je bitka za Beograd, bitka za Srbiju. Filipe. Slažem se. Mislim, u normalnoj zemlji bi izbori za grad Beograd bi trebali da budu u vezi sa, ne znam, vazduhom, saobraćajem, stanovanjem i tako dalje. Međutim, u ovoj situaciji je ulog zapravo mnogo veći. Za vlast je to pre svega ovaj ekonomski. Beograd je otprilike 40% ukupnog bruto domaćeg proizvoda države. Ima ubedljivo najveći budžet. Tu su ogromne investicije za Expo, se planira, ne znam, 18 milijardi, pa je tu Beograd na vodi, pa Beogradski metro, pa sve i svašta. Dakle, za vlast je u pitanju ogroman deo kolača koji oni mogu da izgube. A za, mislim, opoziciju i za društvo u celini, mislim da je ovo poslednja šansa zaista, da se vratimo na priču od nazad, da se institucionalno izađe iz ove krize. Ukoliko izbori budu održani isto kao i oni 17. decembra i mi vidimo tu seljenje birača iz Male Krsne, iz, ne znam, nekih drugih opština u Beograd i vidimo da se izborna volja Beograđana onako brutalno gazi, to će onda za opoziciju značiti da na izborima neće moći da se ništa uradi i morat će da pronađu, sad govorim opet kao politikolog, neki drugi način, van institucionalni način. Znači, voda ide na, krčak ide na vodu dok se ne razbije, je li tako? Znači, oni prosto ne mogu u nedogled ovo da radi i da očekuju da će opozicija da učestvuje u tom cirkusu i plašim se da onda ulazimo u jedan period ozbiljne nestabilnosti. U slučaju da dođe do nekih izmena izbornih uslova, u tom slučaju može da se dogodi ovo što je rečeno, a to je da prosto Beograd, da Beograđani kažu dosta je bilo i da neki duh promena iz Beograda počne da se širi drugim gradovima i opštinama i da to bude početak nekih promena. Potpuno je nenormalno da jedna opozicija koja ima preko milion glasova u jednoj zemlji nema apsolutno ni jedan grad, ni jednu opštinu. Složit ćete se da ovaj, to prosto ne može da, kako kažem, ta vlast ne može biti legitimna i građani prosto u takvoj situaciji, ukoliko bi se ponovo prekrojila izborna volja, će da naprave brisani prostor da se na isti način pokradu i lokalni izbori. Lokalni izbori više u situaciji kada vi možete da selite birače iz jedne opštine u drugu nemaju nikakvog smisla. Zato što uvijek ćete naći nekih socijalno ugroženih ljudi koji će za nekoliko hiljada dinara da se sele iz jedne opštine u drugu i vi na taj način zarobljavate u potpunosti gradove i opštine. I eto, zbog toga mislim da je ulog i za opoziciju i za društvo u celini zapravo mnogo veći i tiče se načina na koji ćemo mi iz ovog košmara da izađemo. Kad je prošle nedelje potpisan ovaj dogovor, tada je rečeno ovo je samo početak pravljenja jednog širokog fronta. Utisak se stekao da se Proglas zalaže za jedan front, odnosno jednu opozicionu listu i za tu referendumsku ideju birate ovo ili ono. Je li to tačan utisak? Ne bih rekao da se Proglas zalaže za jednu listu. Mi unutar Proglasa imamo različite stavove o tom pitanju. Meni se čini da bi bilo bolje
da bude više lista, iskren da budem, zato što mislim da ukoliko se ide u dve liste, onda jedna bi bila više desno orijentisana, druga bi bila možda više centar-levo i da bi na taj način prosto više glasova moglo da se dobije. Plašim se da kada bi svi bili na jednoj listi, da bi prosto neki glasači na desnici otišli na neko drugo mesto, a možda bi neko i sa neke možda ekstremnije leve ili progresivne opcije ostao kod kuće zato što ne može da glasa za neke ljude sa desnice na toj listi. Ali opet postoje i argumenti u prilog jednoj listi koji su jaki, da je jedna lista, ne znam, bila iz, ono, 2000-te, mada je ta jedna lista izgubila te ove izbore savezne, pobedio je Vojislav Koštunica, DOS je tek kasnije pobedio. Tako da ima i argumenta za i protiv. Proglas tu nema neki stav. Ono što jeste stav Proglasa, to je važno, to je dakle potreba da se sve parlamentarne, ali i ostale opozicione stranke koje smatraju da ovi izbori nisu bili slobodni i pošteni, da zauzmu jedan jedinstveni stav šta su to neki minimalni uslovi za izlazak na naredne izbore. I to smo uradili. Mislim, mi smo samo... Dobro, ali ovo mi je bilo zanimljivo. A što se tiče društvenog fronta, samo sam to hteo da vam kažem, pored tog političkog fronta koji smo pomogli u smislu da se na neki način ujedini oko izbornih uslova, mi planiramo da napravimo jedan društveni front u koji bismo prosto uključili organizacije civilnog društva, sindikate, strukovna udruženja, sve ostale organizacije koje pripadaju civilnom društvu u nekom najširem smislu, koje takođe žele da se uključe u borbu za slobodne i poštene izbore. Tako da u tokom ovih tribina koje ćemo organizovati ćemo da pokušamo da budemo ta tačka okupljanja svih ovih društvenih aktera koji takođe žele da doprinesu borbi za slobodne i poštene izbore. Petre, evo sad ovo je pitanje sad za vas. Dakle, jedan deo i stručne i ove obične javnosti će reći pa nema potrebe da se otkriva topla voda i ovo što je pomenuo Filip, zna se kako se i 2000-te da je jedini način da se pobedi vlast taj jedan front, jedna kolona protiv druge. Drugi kažu i ovo što govori Filip, nije baš to tako sigurno kako bi... Šta je vaš stav? Da li bi vas odbila ta ideja jedan front ili ne? Da, odbila bi me, ali ako bi bio samo jedan front, onda bi glasao za taj jedan front. Jer u krajnjoj liniji i te 2000. godine ja sam glasao za Đinđića, ali sam u stvari glasao za Koštunicu. Jer je Koštunica bio kompromisno rešenje, upravo zbog ljudi koji su skloni desnijem načinu razmišljenja. I, naravno, nisam se pokajao, to je vrlo logično. Tako da, prosto, zajednica, udružena ekipa, mislim da može ipak više da uradi nego kad se ide svako za sebe. Da li je komfor i luksuz danas, u odnosu na sve ovo što govorimo, evo, proteklih sat, bilo koja vrsta gadljivosti? Ja neću s ovim, ili nije? Ili čovek mora da... Vas pitam, Petra. Pa luksuz je, zaista. Jer u krajnjoj liniji kad pogledamo i koje su sve i kakve stranke bile tada, 24. septembra 2000. godine, to je bilo izuzetno mnogo različitih ljudi i jedan deo je veoma brzo otpao i nestao, s razlogom potpuno. Tako da ja zaista mislim da je to sad, ajde, zbijemo redove, da vidimo što možemo da uradimo i da onda, ako nam se otvori prostor, da budemo dovoljno pametni da krenemo u tu priču. Jer ja imam jednu drugu vrstu ozbiljne skepse. Meni nije jasno kako će neka vlast uspeti da dovede ovu zemlju na najnormalnije stanje, na bukvalno ono ravnu temperaturu. Jer je toliko otrovano i toliko ljudi je uradilo i radi vrlo kompromitujuće stvari, od vrha naravno do ono, kapilarno. Tako da se bojim da je mnogo trulo u državi Srbiji.
Ovdje pravimo pauzu. I da vidimo proteklu nedelju na mestu broj 1. Da, pa prošla nedelja je bila obeležena sećanjem na 21 godina od ubistva Zorana Đinđića. I ja ću svesno da preskočim sve prostakluke i sve ono što su nacionalne frekvencije dozvolile sebi protekle nedelje na tu temu. Dakle, da ostanemo čisti, da vidimo šta je govorio Zoran Đinđić, predlog broj 1. I ovo što se sada dešava po Srbiji, to je sazrevanje naroda. To je buđenje vas, tako da više nikada ne zaspite i više nikada ne dozvolite da se ova ili slična vlast ponovi. Kada ode Milošević, nikada više slična vlast. Kogod od nas pokuša da ga imitira, već posle 5 minuta da ga prepoznate i da kažete, odlazi, dosta nam je bio jedan Milošević u 20. veku, ne treba nam u 21. veku niko sličan. To je ono što ste dužni sebi i svojoj zemlji. Nećemo mi nikakve nove ideologije, nove partije, nove vlasti. Mi smo ovde da se uspostavi prirodni poredak stvari u Srbiji. Oni koji su ludi, neka se leče u ludnicama, neka se ne leče našoj deci i našoj zemlji. I mi smo dozvolili sebi 2024. da najmanje 10 godina unazad smatramo da je predlog broj 2 nešto sasvim normalno predlog broj 2. Dobro veče, obratit će vam se predsednik Republike Srbije, gospodin Aleksandar Vučić. Nakon njegovog obraćanja imamo vremena za nekoliko vaših pitanja. Predsedniče, izvolite. Što se tiče, ovo je ta Suzana koja je pozvala Idu Ćorović. Stvarno je bila njena ideja. Pokušao sam da je odvratim od toga. Pitala me, jel smijem da pomognem? Ja znam, ona je družila se sa mojim mužem, on joj je pomagao u više navrata. Ona je bila udata za nekog Francuza, Georges, u Rio. On je bio tu neki špijun, prvi sekretar, tako nešto. To, on je tako pokrio te špijunske službe. Volala špijune, šta ćete. Dakle, i... One. Ali on se družio često sa... Često viđao sa tom Ćorović. Ja sam rekao, stvarno ne razumem, ta žena predstavlja sve najgore protiv čega se u političkom smislu borimo. Ako ti hoćeš da pomogneš, kažu nema od čega živi, onda pomozi. I ona je pozove u tom trenutku da je pomogne, da kaže, ima, možemo li da ti pomognemo nešto? Kaže, ne, ne, to je bilo zato da se ona učutka. E, jes, baš si mi ti mnogo važna da tebe neko učutka negde, ne znam šta. Svakog dana ima stotine hiljada objava protiv mene. Svako kome padne na pamet, ko ne zna šta će sa sobom u životu, izađe pa lupeta šta stigne. I sad baš tebi treba neko da daje pare da me baš ti ne bi napadala ili to palku da plaćam pare. Sad će to palko da bude pobednik Eurovizije da me ne bi napao sledeći put. Šta vam je bre ljudi, gde živite bre? Šta umišljate da ste? Na mestu broj 3 dolazimo do odgovora Dragana Đilasa, da li znamo gde živimo, a ima još nešto zanimljivo. Dakle, ranije se govorilo, vodite me na poligraf pa da utvrdimo da li je neko kriminalac ili ne, a prošle nedelje smo čuli nešto novo, ja nemam ni Viber, pa kako bih mogao biti kriminalac. Dakle, zamenimo poligraf Viberom. Ko nema Viber, taj je nevin. Predlog broj 3. A stvarno mislite to, predsednik Srbije ide malo, druži se s kriminalcima, pošto imam, nemam pojma koliko ljudi koji znaju svaki moj korak. Vi stvarno verujete da je to moguće? Svi čisti ljudi. Ja nemam Viber, a ne Sky, Signal ili ne znam ni ja šta sve.
Šta mi ljudi? Svi znaju da je Oskar, kako zovu glavnog šefa, Aleksandar Vučić. Kako samo... ste svi znaju? Pa svi znaju. Znate, to i vi sam ne smete da kažete javno. Znate, nevojte se pravimo sad, mi kao ne znamo. Pa ko je veliki šef? Pa ko je šef u ovoj zemlji? Od koga zavise odluke? Ko sastavlja fudbalske timove Zvezde, Partizana, Košarke, odlučuje o sporazumima s Kinom, odlučuje ko je na kom mestu, otkazuje sednicu Skupštine 12 sati pre sednicu. Ko? Vi? Ja? Ne, Aleksandar Vučić. Ko je veliki šef koji sve možda završi? Aleksandar Vučić, da. Otkud znate da je on Oskar? Aleksandar Vučić je Oskar, pa zato što mislite da je Ana Brnabić. Ne mislim ništa, gospodine Đilas. A morate da mislite, vi ste čovjek koji ima glavu i mozak i pametni ste. Mogu da vam tvrdim da se u tom transkriptu nigde eksplicitno to ne tvrdi. Ne tvrdi se ni da je Edo Stefanović i da ovaj drugi, pa su tekako otkrili. Otkriće se i ovo, gospodine Ćosiću. Ne, to se tvrdi. Zna se ko su njih dvojice. Otkriće se koga Belivuk i Milka nazivaju velikim šefom. Ko je stotina puta? Odakle Šariću u zatvoru Skype telefoni, mobilni telefoni? Ko mu je uneo to? Ko mu je dao? Koga oslobodio u kućni pritvor pa posle novih dokaza ubistvima vraćen tamo? Pa nemojte više da se pravimo da ne znamo da je živimo. Pa znamo da je živimo. Znamo. Evo ga aneks da... Ako ne znamo, još malo, evo gde živimo, tamo gde je ovo moguće predlog broj 4. Mi sad ovde pričamo o proglasu. Evo ja kao predsednica vlade u tehničkom mandatu i kandidat za predsednika Skupštine i vi ozbiljni novinari na televiziji koja je najgledanija. Mi pričamo sad o proglasu kao... Ako, šta je proglas? Evo, recite mi meni, šta je proglas? Našli se tu neki ljudi, sebi sami u sebi prisvojili neka svojstva koja nemaju, ali su ih sebi pripisali da su najpametniji, najugledniji, najobrazovaniji, najviše poznaju i shvataju svet oko sebe i oni sad kao neko veće mudraca treba da svima nama, običnim ljudima, tamo smrtnicima, kažu šta o bilo čemu, o ovim izborima, o onim izborima, o državnoj politici. A ko ste vi ljudi? A zašto bi mene zanimalo šta vi imate da kažete? E, proglas je rekao da su ovo bazični izborni uslovi. Ma mi je ti me zezar, čoveče. Čekaj bre, ti si glumac. Kakve veze ti imaš sa izbornim uslovima? Učiš tuđe tekstove. Pa i to je šala. I mi sad svi umjesto da se smejemo, mi sad ozbiljno diskutujemo o tome što je rekao proglas. Što je briga što je rekao proglas? Da, i šta nas briga šta smo svi gledali i šta nas briga šta je bilo u Maloj Krsni i nova poslovica više se ne kaže ko pita ne skita, nego ko pita skita. Da vidimo kako je skitala Žaklina Tatalović, protekle nedelje, predlog broj 5. Dobar dan, jel možemo da vas pitamo, hoćete utvrditi šta se desilo u Maloj Krsni 6. marta? Izvinite, gospođo Vojnović. Hoćete da utvrdite šta se dešavalo u Smederevskoj jednoj opštini? Gospođo Vojnović, zašto nećete da odgovarate na naše pitanje? Da li znate ko su ljudi koji su organizovali sve to i gde su vodili? Iskreno da kažem, ja sam to preko TikToka i javnog informisanja čuo. Stvarno nema nikakav komentar. Ne znam ništa šta bi mogao bliže i zanimljivije vama da kaže što vas interesuje. Nadležnika rade svoj posao i neka utvrdi činjenično stanje. Da se vidi ko je krivi i šta se stvarno to desilo. Ali vidjet ćemo pravo činjenično stanje. Nadležni samo neka rade svoj posao i utvrdi će se koji šta je. Verite mi, ja sam čuo preko javnog informisanja. Direktno preko TikToka.
I poslednji predlog za ovu nedelju, dakle to je ono što se zove kultura. Nenad Jezdić je u Svezara teatru igrao svoju monodramu, knjiga o Milutinu. Na kraju predstave se obratio gospođi koja je, kako on kaže, pola sata bez prestanka razgovarala mobilnim telefonom. To nije najstrašnije ovo što ćete videti. Najstrašnije je što prateći društvene mreže stiče se utisak da više ne postoji stvar oko koje nema različitih mišljenja. Dakle, jedan deo javnosti veruje da nema ništa normalnije nego razgovarati mobilnim dok traje pozorišna predstava. Predlog broj 6. Ovako i kad se trudiš da ljudi osete ovo i kad se trudiš da demantuješ pisa koji je rekao narodu nekom manje zaboravnom bi gospod dodelio ovakvu sudbinu. Pazite koliki je naš zaborav. Koliki je naš zaborav kad mi dođemo u pozorište i telefoniramo pola sata. Bez prestanka telefoniramo. I vi mi gospođe uprostite što sam vas upomenuo. Ali nemam žince kao čovjek, nisam mogao da izdržim. Pola sata ste bili na telefonu i ja sam vas vidio. I vidim vas i sad da vas vidim. Praštite mi ljudi, molim vas uprostite. I dobro večer, izvolite. Dobro večer, želim, Nikola je ovde. Pozdrav. Izvolite. Vama Olja i vašim gostima. Za mene je utisak svakako broj jedan. Zoran Đinđić je bio neko ko je mogao da promeni stvari, ali se desilo ono što se desilo i tu smo gde smo zbog toga što se desilo. Izbori, ja sam pokušavao da se uključim u emisiju vašu koju gledam, eto, pa mislim više od decenije, i pre i tokom izbora, odnosno oko kad je bio taj izborni proces, izborni period, strašno je što nismo imali, što lustracija nije sprovedena i to je najveća greška te vlasti i zato smo danas gde smo. A vama bi možda predložio eventualno da možda prihvatite, pošto vam gosti iz nekog razloga otkazuju prisustvo. Evo, ja ću se staviti na vaše raspolaganje, odnosno na raspolaganje vama i rado ću doći kao prosto čovek običan da pričam sa bilo kim ko dođe u vašu emisiju i da dam svoje mišljenje. Civilizovano, normalno, diplomatski i to je to. Dobro, hvala vam. Lako noć. Prijatno. Hvala vam. Izvolite, dobro veče. Halo, dobro veče, poštovanje. Poštovanje je pozdrav vama. I poštovanje za gest eliminisanja nevaspitanog gosta. Ne. Ja eliminisala nikog nisam. Ne. Tako da mislim da vam je gest bio sasvim na mestu. Ne, ja to nisam uradila. Profesionalan. Ne, to nije tako. Sam Petra Janjatovića, koji mi je bio saborac 93. godine na nekom antiratnom maratonu. I da vam se predstavim, samo ja sam kao izdavač bio u prvih nekoliko sati potpisnik Proglasa, tako da u vezi sa tim bih glasao za ovo, mislim da je to broj 4, veće mudraca protiv veća pajaca. Dobro. I ovo, da, šta je rekla gospođa brat Brnaba, biće, nije briga šta je rekao Proglas, kakav je Proglas. Mislim da će ih biti briga veoma uskoro. Hvala vam najlepše. Hvala vam, pozdrav.
Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ljubiša ovde, 70 godina star, znači dovoljno znam, glasam za predlog broj 1. Pozdravljam vaše goste i vas, emisija vam je dobra. Predlog broj 1 i kako vaš sagovornik reče, sve je truo u državi srpskoj, potpuno je u pravu, nažalost. I jedina pomoć je da se ugase mediji koje mi plaćamo, a ne znam zašto plaćamo, ne vi, nego ove nacionalne medije, i da se jednom završi sa ovim kalabalukom, jer deca ne znaju šta se dešava, gledaju telefone, ne čitaju knjige i živimo u totalnom mraku. Dobro, možete vi da upalite svetlo nekom detetu blizu vas? Nekom? Ja imam, pokušavam. Jednom je upaljeno svetlo, ono je u Italiji na radu, doktor je, hvala Bogu. On je otišao posle ubistva Zorana Đinđića, bio je dobar student i tamo je završio u Bolonji, da. I hvala Bogu, u Firencije radi kao doktor i to je to. Znači, ovde povratka nema. Nažalost, možete da me zamislite kao roditelja kakav sam, a bio je dobar student. Hvala vam, laku noć. Izvolite, dobroveče. Ovo, ne znam da li me čujete. Čujem vas, izvolite. Hoću da pozdravim vaše goste. Dobro veče. Hvala, dobro veče. Hoću da pozdravim vaše goste. Draga Olja, vodite vrlo kvalitetne političke emisije. Znao mi je što je Cane otišao kao specifičan, temperamentan čovek. I mislim da sada politika više nema mesta u ovoj državi. Mi smo ogrezli u kriminalu i politika je previše nežna u odnosu na vlast koja vlada. Vlada kupovinom egzistencije, jednom siromašnom narodu, neguje to siromaštvo. Egzistenciju može da kupuje zato što se bavi kriminalom, drogom, raznim izgradnjama gde se uzima nedovoljan procenat. Tako da svaka politička diskusija i pored velikog kvaliteta koja ima vaša emisija, mislim da je suvišna. Zato što je ovo jedan suvi kriminal i svi što su na vlasti i koji određuju sudbinu drugih ljudi su prosto kriminalci. A samo mi recite, oprostite, šta je najjači utisak? Hvala vam puno. Ne, niste mi rekli šta je najjači utisak. Najjači utisak je broj 1, moj prijatelj Zoran Đinđić. Kaska. Dobro, hvala vam, laku noć. Izvolite, dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Ovde Draga, želim da pozdravim sve u studiju. Zaista su vam predlozi fantastični. Ja bih ipak glasala za predlog broj 1, ali bih morala vrlo kratko da prokomentarišem predlog broj 2 i 4. Mene je sramota što živim u ovoj ovako lepoj državi, mislim na prirodu, mislim na ljude, ali mi je zaista strašno, strašno kad ovako nešto čujem od prvog čoveka koji vodi ovu državu i od premijera. Hvala vam najlepše. Hvala vam, laku noć. Izvolite, dobro veče. Halo. Izvolite. Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče, izvolite. Dobro veče. Da.
Da li me čujete? Da, izvolite. Nikola je pored telefona. Glasam za predlog broj 1. Glasam za predlog broj 1. Samo napred. Za kao jednu tragediju, prvenstveno ličnu tragediju predsednika, tragediju porodice Đinđić i čoveka koji nije dočekao da vidi svoju decu kako rastu i da se bavi svojim naučnim radom. A nacionalna tragedija naša zbog toga je naravno ogromna, ali to je druga priča. Pozdravljam sve goste i profesora Idusa, s njim se u mnogo stvari ne slažem, ali eto, u proglas smo zajedno. Popisao sam proglas čim je to bilo moguće i na primedbu večeras uložem na vaš rad, na reakciju prema Canetu. Mislim da čovek nije ni podigao glas, a baš je mala reakcija bila vučićevska. Možda i niste krivi zato što je takva situacija u medijima i što ja znam, u društvu uopšte. Mislim da bi možda mogli da se izvinite njemu. Da se izvinim Canetu? Evo, izvinjujem se. Canetu, jeste. Evo, izvinjujem se. Je li okej? Da, da. Važi, hvala, prijetno. Izvolite, dobro veče. Dobro veče, glasam za predlog broj 2. Hteo bih da vas pozdravim i vas i goste. I ovo što bih rekao ne odnosi se na vas, pošto bi jednu kritiku hteo da uputim predstavnicima naše opozicije koji, nadam se, gledaju ovaj program. Hteo bih da im kažem da su dosadili Bogu i narodu sa kukanjima Vučića ovo, Vučića ono. Hteo bih da ih pitam da li imaju išta da predlože ovom narodu, da kažu nešto o onim ljudima koji su ipak glasali za njih. Da konačno kažu kako će dalje, a ne da nam predlažu neke bele listiće ili neke bojkote i onda ih svaki put Vučić napravi majmunima, a oni na kraju svega kukaju kao babe na rikače. Mislim da je vreme da dođu neki novi, mladi, neokaljani ljudi. Toliko. Hvala. Lako noći. Izvolite, dobro veče. Dobro veče, Molja. Veliki pozdrav za vas i vaše goste. Pratim vas još od studija B pa nadalje. Želim da glasam za predlog broj 1, za divnu energiju koja je bila i tugu koja je ostala posle. Dobro. Je li to sve što ste hteli da nam kažete? Pa, to je sve, malo sam uzbuđena, tako da sve misli koje imam u glavi teško mi je da izrazim. Hvala vam najljepše. Sve najbolje vam svima želim. Takođe, lako noć. Ovo su bili gledalci i sad razgovaramo mi. Pa dobro, hajmo da vidimo. Petar, šta je najjači utisak od ovoga što ste videli? Pošto se ja ovima aktuelima ne bih bavio uopšte, naravno da je pod broj 1. Zaboravilo se i šta je i kako je Zoran pričao, a ovaj izbor koji ste napravili je, nažalost, toliko vizionarski da onako baš potresno je. E sad, kada ovo kažete, ovima se ne bih bavio, sad ja hoću to da prevedem na, kao, pitam vas sad kao novinara, kao čoveka koji poznaje i medije, šta i ovo sad što smo čuli ovog poslednjeg kao apel opozicije, nemojte više da se bavite njime, hoćemo da čujemo šta vi imate. Šta je vaš utisak? Da li bi to bila dobra ideja da zaista ta tema više ne postoje i da ne postoje ni ovi predlozi šta je rekao i šta nije rekao i tako dalje? U smislu da živimo u uređenoj i dosadnoj državi? Ne, samo u smislu da... Ili da ih ignorišemo, a nisu na vlasti? Pa recimo, ne znam. To naravno nikako pa ne dolazi obzir, pa to bi bilo upravo ono o čemu smo pričali, kao neću da izađem na izbore jer šta ja mogu da promenim. Nego ja prosto nisam hteo večeras da... Razumim to, nego samo pitam dalje. Jer ima takvih ideja, kao ignorišite ih, nemojte...
dovoljno ih gledamo na nacionalnim frekvencijama, ne želim da ih gledam i ovde, ne želim da pričam o njemu. Da li je to nešto što bi mediji trebali da uvaže i da kažu pa da, u pravu ste? Ne, nikako. Prosto je već kako je sužena medijska slika, još da se pravi takva vrsta ćutanja ili ignorisanja, to je naravno pogrešno. Jer u krajnjoj liniji to što vaši programi nemaju nacionalnu frekvenciju, ne znači da mnogo ljudi i nižih primanja ne prate internet i imaju puno mogućnosti da saznaju šta se dešava i da budu redovno informisani. A pritom, 90-ih godina sam ja od normalnih, pametnih, obrazovanih ljudi slušao kao pa dobro, ali mi nismo znali šta se dešava, pa nije bilo gde da se pročita, pa kako smo mi znali šta se dešava. Ja evo sad iskoristit ću samo kratko. Kad se vidim sa drugom iz Zagreba, Sarajeva, Skoplja i Banja Luke, mi se utrkujemo ubeđujući ovog drugog da je meni gore. I potpuno je besmisleno, ali zaista, ok, svako njegova muka najveća, ali hoću da kažem koliko je ovaj ceo prostor otrovan. Crnogorci nešto malo izgleda da se podižu, o Slovencima da ne pričam. Kod njih je relativno mirna i nova situacija, makar i moj drug Vanja iz Ljubljane gunđa protiv vlasti. Normalno je u stvari gunđati protiv vlasti, ali je jezivo kad moraš da gunđaš protiv ovakve vlasti. Dobro. Filipe, šta je najveći utisak od ovoga što smo videli? Pa isto kao i kod većine ostalih, to je utisak broj 1. Nekako taj 12. mart nas uvek podseti na taj neki dan marmota u kome živimo, da se stalno vraća isto i da nikako da izađemo iz nekog začaranog kruga. Ali možda može da ima i neku emancipacijsku ili pedagošku svrhu taj dan, da možda se svi setimo da smo mi ti koji smo zapravo rešili da pijemo tu plavu pilulu, a ne crvenu, koju bismo mogli da popijemo, da izađemo iz tog matriksa. Tako da, definitivno najveći utisak. A hteo sam samo da prokomentarišem i utisak, odnosno predlog 4. To je premijerka koja nas je na ovaj način okarakterisala kao neke samoprozvane, najpametnije, najkulturnije i sve ostalo. Niko od nas to nikad nije rekao. To je verovatno u njihovim očima oni to od nas tako vide i meni je drago ako imaju tako visoko mišljenje o nama. A zanimljivi podatak iz ovog istraživanja koje smo dobili, a to je da čak 20% pristalica vlasti ima pozitivno mišljenje o Proglasu. Tako da možda je i premijerka pročitala to istraživanje pa se zabrinula da ovaj Proglas ne ulazi možda i ne dobacuje do možda nekih njihovih simpatizera. Ali kad se govori to, ko ste vi i ko je ovaj glumac, šta on ima tu da zahteva? Ko ima pravo da zahteva? Dakle, da li svaki građanin ovde ima pravo da zahteva? Apsolutno, ne vidim zbog čega glumac ima manje pravo da zahteva slobodne i poštene izbore nego politikolog ili poljoprivrednik. Svi građani su jednaki pred zakonom i svi imaju puno pravo da zahtevaju da se ustav i zakoni poštuju. U ovom konkretnom slučaju oni su aludirali na Dragana Bjelogrlića, ali siguran sam da ima i još i glumaca, i pevača, i umetnika, mnogo njih koji bi se složili sa time da prosto moraju da se ispoštuju neki minimalni uslovi kako bi izbori imali smisla. I tu ne vidim apsolutno nikakav problem. Naravno, ovo što oni rade, to je jedna vrsta populizma narodnjačkog, gde se stalno pravi ta neka dihotomija na nekakav ispravan, iskreni, dobar narod i neku zlu, pokvarenu elitu. I to je naravno jedna lažna dihotomija na kojoj oni, ako kažem, jašu već dosta dugo. I ovo je samo još jedan primer tih podela koje oni stalno proizvode
i koje generišu strašnu količinu mržnje i ovaj netrpeljivosti u ovoj državi. Jeste li vi, sad vas pitam kao politikologa, jeste li vi videli negde nešto slično u nekoj evropskoj zemlji? Kako je izabran ovaj način obraćanja javnosti? Dakle, nije sad, da sad kad mi stavimo ove predloge i da smo mi nešto njih prisluškivali pa ih gledali kroz ključonicu, pa smo ih uhvatili kako razgovaraju zaista kao ljudi u kafani, besprizorni u tri noću, nego tako razgovaraju i na tome grade svoju popularnost. Ili ima još neka zemlja? Ili ima još neko... Režim u Srbiji nije jedinstven po tim nekim karakteristikama. Postoje razni termini koji se koriste za takve režime, gde imate tu vrstu populističke demagogije koja non-stop spinuje i kontrolu medija u stvari vlada. To se sad u najnovijoj literaturi zove spin diktatura. To su, dakle, te diktatorski režimi koji imaju neku fasadnu demokratiju, ali u stvari vladaju ne toliko prisilom i strahom, koliko besomučnim spinovanjem. A ovde konkretno se koristi taj neki narodski jezik da se na izgled oni približe nekom običnom čoveku, a da nas, koji smo možda u njihovoj percepciji neki politički oponenti, predstave kao neku pokvarenu elitu, intelektualce koji ne žele dobro svom narodu i tako dalje. Pa toga imate. Imate i u režimima koji nisu autokratski tu vrstu populističke komunikacije. Pogledajte kako je Trump komunicirao. Slične neke narative koristio. S tim što u Americi ipak postoje neke institucije i postoji smenjivost na izborima, postoji vladavina prava, ali s druge strane ni oni nisu imuni na populističku komunikaciju. Imate u Mađarskoj Orbanov režim takođe na sličan način stalno predstavlja i nevladine organizacije, intelektualce, univerzitete kao na neke petokolonaše koji su zauzeli kulturne i obrazovne institucije, u stvari rade za interes nekoga spolja. Tako da ovo je samo jedna varijanta tog populističkog diskursa u kombinaciji sa totalno zarobljenim institucijama i očigledno jednom vlašću koja je nesmenjiva na izbori. E sad, ovo sad što, ovo je utešno na neki način i kao nismo sami, nismo jedini, ali kad vi govorite o tome da je recimo to na početku rata, da je to bilo utešno, da je rock'n'roll bio mnogo važan i da ljudi koji su bili protiv Tuđmana i ljudi koji su bili protiv Miloševića, da je muzika bila ta, da je rock'n'roll bio taj koji ih je držao u uverenju da nisu sami. Pa da, zato što je, dakle, i ta neka, nije to bilo prevelika politička angažovanost tadašnjeg rock'n'rolla, ali je bila dragocena i bila je važna. I to sam nedavno spominjao, ta grupa Rim Tuti Tuki koju su napravili Party Breakers, električni orgazam i EKV, snimili tu pesmu Slušaj vamo, sa onim Nećemo da pobedi narodna muzika, i dakle, mir, brate, mir. I kad sam ja prvi put otišao u Sarajevo posle rata, to je bilo 1998. godine, upoznao sam dosta ljudi koje ranije nisam znao, koji su mi rekli kako kad su oni čuli tu pesmu, da im je značilo da ovde nisu svi poludeli, da neki od njima važnih ljudi, upravo iz rock'n'rolla, su ostali, da kažem, na pravoj strani. I ta, ne samo isceliteljska moć jedne pesme, nego i upravo ono što smo pričali, to da ti da snagu i da ti da elan da izdržiš i da se boriš, naravno. E, i sad slušali smo, dok su se javljeni gledalci, slušali smo Kralja Čačka, Mama kupi mi propeler, i ja priznajem, ja nikad do sad nisam čula ovu pesmu, a čula sam je, to je isceliteljski, kad se pročita razgovor sa vama, pa sam čula od vas, dakle, odgovor na pitanje u intervju koji ste dali, ja mislim za Vreme ili neki drugi, ali je pitanje bilo, je li ima sada neka grupa koja se pojavila, ili ima neki bend, ili ima neki tekst koji će ostati kao zapamćen
da je opisivao ovo vreme i vi ste rekli da ima kralj Čačka, mama kupljena propadar. Dajte nešto mi recite o kralju Čačka. Ja ga zovem kralju care, pošto je on jedan od tih uslovno novih na sceni sa stavom i sa dobrim poetskim tekstovima u naravno umešanim u ovu muziku koja ima malo i swinga, malo i bluza, malo i džeza i on se zaista bavi našom stvarnošću. I koliko god se činilo da su razne teme potrošene, pa i gro toga što smo mi večeras ovde ispričali i ispričano već milion puta, a ne znači da ne treba se ponavlja, ali dakle kralj Čačka ili Nenad Marić kako se zove, ima tu literarnu sposobnost da to sroči u stihove koji slušaocima nešto znače. I sad smo pomenuli kralja Čačka, pa hajmo da vas tu sad pitam i pomenuli ste ove nećemo da slušamo narodnu muziku i tako dalje. Kako vi razumete ovaj ugriz za predsjednikovo srce Topalka? Dakle, zašto ga je, kako ga je tako dobro ujeo? Šta se tu desilo? Zašto je Topalko posle Dragane Bilogarnića, koji je strašno povredio oko koga nije preskakao da pomene. Evo sad je, može Bilogarnić da odahne na par dana. Topalko je taj koji je zadao taj udar. Zašto? A moguće da predsednik jako voli narodnu muziku, pa ga je to zato pogodilo. Ne, ozbiljno to. Pa ne, sad vas pitam ozbiljno. Znači, našla sam negde to, kad pričate o tome, dakle, da kao da se ne zavaravamo, znači, koliko je prodavao ploča EKV, a koliko je prodavala Lepa Brena. Znači, to su uvek bile ogromne razlike. Ogromne razlike. Iz današnje perspektive, to je iz tadašnje perspektive, EKV je imao katastrofalne tiraže, 20-25 hiljada, na primer, koliko je naravno moglo pouzdano da se zna, jer diskografske kuće nikad nisu baš bile precizne, a Lepa Brena 600, 700, 800 hiljada primeraka, i to je govorilo o tome u kakvoj zemlji živimo, naravno. Danas, očigledno, da neko ko, pa da kažem, usputno na Instagramu, ako ne grešim, je to Palko to objavio, ta vrsta sujete, ta vrsta osvetoljubivosti dosta govori o psihološkom profilu predsednika. Filip, sad vas pitam kao dečaka koji odrasta u pozorištu, da se osvrnemo na ovaj predlog broj 6 i na Nenada Jezdića. Očigledno se ta neka kultura odlaska u pozorište izgubila, ljudi prosto ne poštuju ni izvođače, ni neki osnovni red i toliko je, kažem, se proširilo to nepoštovanje da je i glumcima prosto više preko glave. Mislim, to se vidi kada odete u bioskop. Ja više, jedan od razloga zašto ne idem u bioskop, ajde, pored toga što taj program bioskopski nije uvek meni zanimljiviji, ali je ta činjenica da ljudi strašno puno galame u bioskopu. Ja sam živeo jedno vreme u Engleskoj i tamo se ne čuje, znači kako krene program, bukvalno ona kesica za kokice se ne čuje, zato što postoji jedna kultura odlaska u bioskop i pozorište koja se poštuje. A ovde očigledno se to izgubilo i prosto ja razumem tu reakciju, možda je bio i previše blag. Je se dešava vama na časovima? Pa, ne dešava se da neko uzme da telefonira. Ljudi, studenti ponekad čavrljaju u pozadini, ali nekako ja sam uvijek razmišljao da ako oni nešto čavrljaju, to znači da moje predavanje možda nije baš najzanimljivije. Pa onda ja probam da nekako promenim dinamiku. Ali ne mogu da se požalim. Nisu studenti toliko nekulturni, zaista, mislim, poštuju oni koji dolaze na predavanja i slušaju i zaista nisam imao ovakve situacije. Sad, pre nego što vas pitam šta su vam utisci, mali isti, da vas pitam ovo, znači sutra bi trebalo da se održi ta konstitutivna sednica
Republičkog parlamenta, Ana Brnabić da bude izabrana za predsjednicu i danas je, danas ili juče, stigla izjava Žafrea koji kaže da poziva i da se očekuje da će opozicija da uzme učešća u svim organima parlamenta, a da će paralelno da se ide u pravcu poštovanja i primene svih preporuka ODIHR-a. Dragan Đilas je uputio jedan oštar odgovor, ali kako vi tumačite stav Žafrea? Mislim da Evropska unija je zauzela jedan principijelan stav, a to je da prosto preporuke ODIHR-a moraju da se ispoštuju. Videli smo i rezoluciju Evropskog parlamenta i stavove određenih država, članica koji su bili dosta oštri. Sad, što se tiče predstavnika diplomatskih koji su u Beogradu, od njih uvek morate da očekujete malo mekše stavove nego stavove tih administracija. Oni su ovde pre svega plaćeni da održavaju dobre odnose sa vlastima i bez obzira koliko i možda u nekim privatnim razgovorima govore neke kritične stvari, izbegavaju naravno da javno iznose neke stavove koji bi mogli da ugroze njihove dobre odnose sa zemljom domaćinom. Tako da od celog dijapazona komentara ili stavova, recimo, unutar Europske unije ili unutar Sjedinjenih Američkih Država, pretpostavljam da ćete od Žafrea i Hila da čujete najmekšu verziju toga. Tako da ne treba uvek baš samo slušati šta oni govore, već treba naravno pažljivo pratiti i signale koji dolaze iz Evropske unije, iz Evropske komisije ili iz State Departmenta. A videli smo da Evropska unija zauzela jedan oštriji stav nego Sjedinjene Američke Države i sad pitanje je da li će biti sad nekih međunarodnih poseta. Očigledno, meni je žao, neće biti ta neka međunarodna istraga koju je zahtevao Evropski parlament, ali siguran sam da će biti poseta iz Evropske unije i Evropske komisije koje će naravno motriti i insistirati na tome da se preporuke ODIHR-a ispoštuju. Sad, u kojoj meri će to biti dovoljno da se nešto zaista promeni, to je sasvim drugo pitanje. Ali ako vas pitam sad, ako vas pitam šta vi mislite, da li bi opozicija trebala da posluša te preporuke i da uzme ta mesta u odborima i tako dalje? To je pitanje za njih, zaista. Ja ne bih da se mešam u posao političkih stranaka. Meni se čini da je uvek institucionalni vid borbe bolji nego van institucionalni. Mislim da treba da iskoriste svaku priliku da prosto kroz institucije, pa u ovom slučaju i kroz parlament, se bore i za slobodne i fer izbore i za sve ostalo. Ali ja razumem da u određenoj situaciji logika političke borbe nalaže i da možda nekad radikalizujete svoj vid borbe, samo naravno potrebno je da imate neku strategiju, da znate šta time postižete. Ne čini mi se da je pametno mnogo zaoštravati odnose sa Evropskom unijom, zato što je ona jedan od njihovih partnera i saveznika i treba saslušati njihove stavove, ali naravno treba sagledati i šta građani Srbije, odnosno njihovi birači o tome misle. Tako da, eto, znam da vam nisam odgovorio baš najdirektnije, ali ipak bih ostavio, ne bih ja da popujem političkim strankama šta oni treba da rade. Jedan od utiska koji nije na listi, Petre, je ova priča o generalštabu za koju sad ne znamo da li je zgrada poklonjena, odnosno ruševina, ili je prodata. Je li vas to uznemirilo? Pa naravno, oni sad prave još jedan, još sad prave Beograd na suvom izgleda. Da ne govorimo o tome koliko je arhitektonski ta zgrada bitna i dakle, oni hoće sruše sajam. Ovo predaju u ruke da se ruši. Mislim, mene uznemiri i svaka predratna vila koja se sruši na Neymaru. I zaista, onako okrećem glavu u stranu, ne mogu da gledam. Tako da to urušavanje grada je dosta metastaziralo. Šta je utisak vaš, a nema na listi? Pa tužan je.
crnke iz grupe Pojem Planke. Izvinjam se. Juče umro. I to je naš drugar iz ono ranih 80-ih godina, jedan od najznačajnijih blues autora kod nas i prosto ta količina ljudi koja odlazi mnogo boli. A imam još jedan utisak koji je divan, Bubiša Simić puni 100 godina. Tako da prosto ta neka gorko slatka situacija u kojoj mi živimo, eto to mi je utisak. S jedne strane gubiš, s druge strane dobijaš, ali eto. Ali evo da probamo ovo da ostanemo na suzama i na toj vrsti sećanja i ovo dopunjeno izdanje između ostalog ima i taj deo da se izna da pojavljuje strašan broj ljudi kojih više nema. Ali se opet tako kako vi to umete da ističete se pojavljuje pa da evo uskoro će biti i rođendan Vlade Divljana pa se pojavljuje taj vinar. I evo, ispričajte vi. Ivica Matošević je vinar iz Istre, koji je bio jako dobar prijatelj sa Vladom Divljanom. I Ivica je čovjek srednjih godina, veliki fan rock'n'rolla. I prošlog maja, dakle, u vreme Vladinog rođendana, on je napravio veliku žurku u svojoj vinariji, gde je pozvao i ljetno kino Big Band koji je svirao dugo sa Vladom. Pozvao je mene i neke moje drugare i svoje drugare i promovisao je 6 vrsta svojih vina koje je nazvao po stihovima pesama Vlade Divljana. Meni se najviše dopalo vino Imala je snažnije ruke. Imala je snažnije ruke nego ja. Da, da, da. Tako da je ovaj... Ta vrsta sećanja je jako bitna. Da, i u tom smislu je ova knjiga jako bitna. Hvala. Filip, šta biste dodali na... Pa evo, moj najveći utisak koji nije na ovoj listi je u stvari boravak na Kosovu. Prošle nedelje bio sam nekoliko dana na jednom istraživanju na severu Kosova. Proveo sam u Zubinom potoku i obilazići neke druge lokalitete na severu. Ono što je mene zanimalo da razumem, to je sve intenzivnije sećanje na Jelenu Anžujsku i na srednji vek. I to su neki lokalni narativi koji postoje dosta dugo, ali u proteklih nekoliko godina zaista poraslo je to interesovanje za te njene potopljene, ne znam, dvorac i neku žensku školu. I tako, razgovarao sam i sa monahinjama iz manastira Brnjak i sa lokalnim stanovništvom i zaista jako puno sam naučio. A uporedo sa tim se sve to dešava u kontekstu jednom političkom na severu koje je obeleženo totalnim preuzimanjem severa Kosova od strane kosovske policije, odnosno kosovskih policijskih snaga i jedne velike teskobe koja trenutno postoji na severu u pogledu pravca u kome se cela ta situacija kreće, posebno nakon zabrane upotrebe dinara. To je to za večeras. Mnogo vam hvala. Izvinite ako nešto nije bilo u redu. Hvala vam što ste ostali do kraja. Najjači utisak protekle nedelje, bez ikakve dileme, predlog broj 1. Dakle, to je apsolutno najveći broj glasova i Twitter je također rekao da je to broj 1. I da, to je, čini se, utisak ne ove nedelje, nego utisak zauvek koji nas tera da mislimo o tome šta smo mi to propustili. Lako noć. I ovo što se sada dešava po Srbiji, to je sazrevanje naroda. To je buđenje vas, tako da više nikada ne zaspite i više nikada ne dozvolite da se ova ili slična vlast ponovi. Kada ode Milošević, nikada više slična vlast. Kogod od nas pokuša da ga imitira, već posle 5 minuta da ga prepoznate i da kažete, odlazi, dosta nam je bio jedan Milošević u 20. veku, ne treba nam u 21. veku niko sličan. To je ono što ste dužni sebi i svojoj zemlji. Nećemo mi nikakve nove ideologije, nove partije, nove vlasti. Mi smo ovde da se uspostavi
prirodni poredak stvari u Srbiji. Oni koji su ludi neka se leče u ludnicama, neka se ne leče našoj deci, našoj zemlji.